mi je plesao, htio da se kupio si. Da, tako da, ovaj, ja ti kažem, to nećemo sad više spominjati. Ja, ovo je besmesno. Da, ovo je za nas, to je nešto teška tema. Ja imam jedno frikanco pitanje. Samo da dodam nešto, ja sam s tim uopšte, Teodore i ja smo taj dan bili u katastrofalnim, to je znam. Ja, ja, moram. Anđelo, nemoj da misliš da je meni sad dobio cilj, da ja vas zavadim. To je danas, ne mogu Milice da završi, Milice! Ajmo da završi! Samo, to mi nije bio cilj da ja tebe zavađam, to bi te se jedno pitali novinar ili bilo ko već. O, ima pitanje, jedno pikanto, se završio ti, jesi? Da. Za, za, dragi, da...